Evo me za, izvolite, samo se poslušajte. Hvala vam, gospođo. Radovanka, ajde donesu one stvari. Idem. Slušajte vas dvojice. Ja ne znam kakav vi dil imate iz svega ovoga, ali to što meni nudite, meni to ništa ne treba. Ni močvara sa žabama i krokodilima, ni kuće bez temelja i krovova i prozora, ni suve šljive, ni posječena šuma, ništa mi ne treba. Meni treba vumen, žena! Ako se meni Bosiljka svidi, ja ću sa njom živjeti gdje ja hoću. Evo, stvari su tu. Kakve stvari, šta je to? Pa tetkina garderoba. Ne sekirajte se vi, gospodine Ademe, ja ću to dovesti autom. Vidim, vi ste na biciklu. Sorry. Vi ste to izgleda u neviđeno sve pripremili, ne čekajući šta ćemo mi odlučiti. Šta imamo da odugovlačimo, gospodine Ademe? Ajte, zamestite nešto. Ama, ljudi, nemojte da pravimo sprdačinu od ove posjete. Mrva, jesi li ti znao za sve ovo? Mister Adem, nemojte se uzbuđavati. Vi ne znate još sve o mojoj tetki. Kad čujete, vi ćete promijeniti mišljenje. Šta da čujem? Kad čujete šta moja tetka unosi u ovaj brak. A šta da... šta unosi, plin? Unosi ono što bi svaka poštena žena trebala da unese. Ama šta čovječe kaže? Jumf! Eto, sam ti rekao sliku da je mlada. Nevinost, moj gospodine Ademe. Moja tetka je još nevina. Ružno je što ja to ovako naglas izgovaram, ali to je živa istina. Sorry, a koliko godina ima ta vaša tetka? Ejoj, bar mi znamo da su godine relativna stvar. Moja tetka je još dobro držeća. A jes, držeća. Drži se u zid do hoda, jel? Radovanka, aj dovedi tetka Bosu da završimo više s ovim. Ajde. Evo idem. Dobar dan. Sam ti rekao da je mlada. Dobar dan. Je li tu Radovanka? Jeste. Ene u sobi. Ajde. Ma to je Radovankina rodica. Sad će, Bosiljka, samo dok nju Radovanka malo pripremi. Žensko je to, stidljivo je. Nije mislio da je to tetka. Ko je ovo? Nije. Tetka je malo starija. A i ova nije nevina. Malo starija, veliš. A jeste. Koju godinu? Vama treba prava žena, domaćica. Godine izgled nisu vidni. Evo, moje tetke Bose. Lijepa ko lutka. Oh my god. Pa rekao sam ti da je dobro držeća. Vidiš da dobro drži obje dvije štake.